ovaj uzgojni oblik koji ovde sad vidite, to se zove kosa palmeta, u mom slučaju nepravilna, pošto sam ja bio potpuni amater za što se tiče voćarstva. I rekli su mi da on donosi izuzetne prihode i odnosno najviše dolaze do izražaja kvalitet, ili biljka non stop osunčana i plodovi, znači sa mnogo vazduha i tako dalje, i da izgura preko 80%, ide u prvu klasu i bude izuzetno kvalitetna i slatka. Ti imaš tu hektar i po? Da. Je li tako? Imam sad trenutno oko 800 u rodu i još imam 50 mladi koji su šljive neke koje sam bio izbacio odavde, jer ne mogu sve da stignem, a sad biljka mora svaka da se neguje i čuva, leči i tako dalje, znači da se brinete o njoj što se tiče zaštite, pa onda jednostavno nisam hteo puno da šaram, opredelio sam se za KSU, bilo je tu i neki drugi moment, i eto konačno sam došao do ovog zasada koji dalje se neće širiti, a nadam se da će konačno biti sad i neka pipika, da ulažem je dosta dugo, pa vreme je bilo nešto tu. Nadam se da ove godine da će voće. Ono što je sledeći korak je zapravo jedan od razloga zašto smo mi danas ovde, je da najavimo formiranje jednog zapravo udruženja koje bi trebalo da štiti interese vas proizvođača. To je potez koji je na neki način iznuđen, evo, posle 6-7 godina od kako si ti krenuo u ovaj posao, da nekako udruženi zapravo budete jači na tržištu. Ako sam ja dobro razumeo... Pa jeste, profesionalno voćarstvom se ovde bavim svega nekoliko porodica, a ovakih strelaca slobodnih kao što sam ja i, ne znam, Dragan Kurjački i tako dalje, Arsen, oni se ljudi imaju još neke dodatne poslove, ali smo videli, i to su opšte tendencije, ne samo u voćarstvu, da se ljudi udružuju da bi jednostavno nastupom na tržište ili kod dobavljača udruženi bili jači i da bi ih na neki način drugačije zarezivali. Ovako kad se pojavimo kao slobodni strelci, onda je to nikom ništa, ako prodate robu, nemate garancije za naplatu i tako dalje i tako dalje. E sad, prvi inicijalni sastanak je bio pre 3 nedelje na Salašu kod Dragana Kurjačkog, pa onda smo se posle okupili ovde kod mene, bilo je 30 ljudi od voćkara, da ih tako nazovem, od Smedereva do Bečeja. I nakon izloženih ideja, razmeni iskustava i tako dalje, sada trenutno osnivamo udruženje i ima 10 voćkara od Bačke Palanke do Bečeja koji su se izjasnili i učlanili se ovo naše udruženje, odnosno tek je u fazi izrada normativnih akata, pravilnika, statuta i tako dalje, i to će sad biti, nadam se, do kraja ovog meseca gotovo. Onda nam predstoji nastup na tržište, odnosno mi se pripremamo za narednu sezonu, da prilikom nabavke zaštitnih sredstava i tako dalje, kasnije prodaja i ostalo, da nastupimo organizovano, dotle ćemo osmisliti kako formirati te neke minimalne organe, ali što se tiče struke, smatram jako dobro, imamo čoveka iz, predsjednik nam je Pomorišac Milodrag iz Bečeja, koji je inače po struci diplomirani agronom, imamo u udruženju jednog zaštitara diplomiranog, tako da bi sa te stručne strane mi bili zaštićeni, odnosno imali bi na čije znanje da se oslonimo. Sve ovo ostalo ćemo videti, pošto je malo šarenoliko, članovi udruženja, ima nas, da kažem, KSU-ara jedno 3-4 člana, najviše ima jabučara, pa onda ima ljudi koji imaju dunje, imaju lešnika i tako dalje, malo je heterogeno što se tiče same proizvodnje, ali mislimo i nadamo se da ćemo uspeti da se organizujemo i da ćemo imati neke koristi, jer normalno svako traži neki svoj interes, zato to i osnivamo. Ali to je recimo prvi korak kao udruženje, tu smo pravno lice i možemo drugačije da nastupamo, a onda u kasnije, ako to zaživi, već možda preraste nekada
u neku malu zadrugu ili već vidjet ćemo. Mi smo otvoreni za saradnju, znači ukoliko se još neko predomisli ili iz okoline ovde, zvali su me ljudi iz Eketića, iz Lovćenca i tako, negde se to čuje, pošto sad kad se oglasite na berzu da se nude neki proizvodi, onda ljudi kontaktiraju, ja sam koristio priliku da im provučem tu informaciju, tako da mi ovde idemo sa tom idejom i već u realizaciju, pa možda će nam se još neko kasnije priključiti. Koliko imaš sorti ovde kajsije? Mislim, nije to sve jedna, je li tako? Nije, ja sam radio institutov ovaj sortiment, imam 4 sorte, novosadsku rodnu, novosadsku šesticu, NS4 i Roksanu. Ali one sve dospevaju tu u neki 15-ak dana, da kažem, do 20 u sazrevanju, zavisi od sezone. I ja sam se opredelio samo za jednu vrstu voća, ali to je sad ima i prednosti, ima, a ne sve se dešava u jednu dve nedelje. Problem je plasman, kome prodati, ipak sad to već i nije tako mala količina, ali eto, razmenjujemo informacije, drugari, pratimo berze, pratimo Fantas. Ovo je Roksana. Ona je, njoj treba još jedno dve nedelje da sazri, ali to je sjajna jedna i ovako kozmetički, mislim da je najlepša, favorit nekih, izuzetno je slatka. Mada sad unazad dve godine nije bilo nekog roda prošle, ali iz iskustva je, jer ona tek sad treba da ide u nalivanje. Biće dobre rakije. Ako ni to, to nam je posljednja opcija, ako ništa drugo, biće kaje u bardaku, pa ćemo onda. Da, ako je ne prodamo, to je posljednja šansa, što nije tako nekad ni loše. Prave, kvalitetne, ali opet treba naći kupca za to.